Juče je bio svetski dan borbe protiv karcinoma jajnika koji je u Beogradu obeležen performansom na Kalemegdanskoj tvrđavi gde je pored pobednika instalirana i pobednica. Vidjet ćete sve to uskoro. Simbol podrške svakoj ženi u našoj zemlji koja se bori protiv karcinoma jajnika. Ovoj bolesti od koje u Srbiji svake godine oboli oko 800 žena i kampanji ovoj borbi nisi sama. Razgovaramo sa doktorkom Marijanom Milović-Kovačević, specijalistom interne medicine i onkologom sa Instituta za radiologiju i onkologiju Srbije. Doktorka, dobro jutro. Hvala vam najlepše što ovog jutra govorite za naš program. I vidjet ćemo sada zaista kako je ceo taj performans izgledao juče na Kalemegdanu. Kakva poruka je poslata? Eto, jutro kasnije kad ste se probudili. Znači, 8. maj, to je taj datum, Svetski dan borbe protiv kancera jajnika. Mi smo poslali poruku kako zdravim ženama da redovno idu na kontrole. To znači najmanje jednom godišnje, a mogu i više puta godišnje. Jer zaista karcinom jajnika je podmukla bolest, nema screening testa, treba da se diagnostikuju u svojim najranijim fazama, jer je tada uspešnost lečenja čak nekad i 100%. Međutim, oko 2/3 žene ipak se dijagnostikuju u kasnim, uznapredovalim stadijumima, kada jedino što možemo da učinimo našim hemioterapijama i našim inovativnim terapijama, da tu bolest zapravo transformišemo u jedno hronično boljenje koje ima dugu kontrolu, ali ne možemo da ga izlečimo. Znači, jako je važno što pre da se dijagnostikuje. Koji je sledeći korak u okviru ove kampanje? Da, sledeći korak, juče smo to i čuli od direktorke fonda, da će najverovatnije lek Limparza, Olaparib, osim sada što postoji u relapsnom karcinomu jajnika, da bude kao targetni ciljani lek i u najranijim fazama karcinoma jajnika, kada inače ima i najviše efekta. To je inače lek koji targetira BRCA1, BRCA2, mutirani karcinom jajnika. Danas ga primenjujemo kod relapsnih karcinoma jajnika platina sensitivnih. Kada se ostvari respons, bilo parcijalna regresija ili kompletna regresija, a potom se daje kao maintenance terapija, odnosno terapija održavanja postignutog odgovora i taj odgovor jako dugo traje i vreme do naredne progresije, do naredne terapije se značajno produžava pomoću Limparza, odnosno Olapariba. Bitno je da su to, naravno, tumori visokog gradusa. Doktorka, ja bih poželao svim ženama da nikada ne budu u situaciji da tumače ovo što ste nam vi sada rekli, da razumeju svaku reč, već da se na vreme pregledaju. Sad, kada već govorimo o pregledima i o tome da se na vreme razmišlja, o tome da se nekako predupredi ova bolest, cela ova situacija sa koronavirusom je negativno uticala i na odlaske kod lekara. Plašite li se porasta broja žena koje obolevaju od malignih bolesti? Apsolutno se plašimo porasta, pre svega žena koje ne samo da oboljevaju, nego koje se javljaju u tim najkasnijim stadijumima. To su sada vrlo često ne samo uznapredovali stadijum, nego terminalni stadijum i kada mi ne možemo mnogo pomoći. Znači, bukvalno kada ti simptomi postaju izrazito prisutni i tada kada se pa radi o karcinomu jajnika, možemo reći da ume da bude i prekasno. Jer sam vam rekla da simptomi čak i u kasnim, uz napredovnim stadijima, ali ne terminalnim, su vrlo nespecifični. Znači, kada žena stvarno osjeti simptome, tada je već kasno. Ja imam sada pobednički na ovaj dan pobeda da pošaljemo poruku svim ženama. Koliko često treba da odlaze na preglede? Ono što jeste važno, jednom godišnje obavezno, ali ako znate da u krvnom srodstvu imate u familiji nekoga koji ima karcinom jajnika ili karcinom dojke, posebno u nekim ranijim godinama, tada postoji velika verovatnoća da ste nosilac i vi BRCA1 ili 2 germinativne mutacije. To je samim tim povezano da je sklonost ka oboljevanju znatno veća i tada savjetujemo i da se ide u genetska savjetovališta, da se proveri da li postoji BRCA mutacija, pričamo o zdravim ženama, a isto tako da se redovnije ide na kontrole, znači minimum 2 puta godišnje onda. I još samo kratko bih volio da čujem potvrdan odgovor od vas, ali vi budite iskreni. Sve ide... Idemo napred i tehnološki, pa evo i kada je reč o medicini, ova koronavirus je negde i ubrzala ranije započeta istraživanja. Naprimjer, imali smo prošle nedelje vest o vakcini za HIV. Kakva je situacija na vašem polju? Na polju onkologije zaista sve više i više pratimo svetske trendove, evropske trendove i Srbija ne zaostaje bitno kao što je to bilo ranije godina. Znači, stvarno se RFZO i ministarstvo trude da se uskladimo u skladu sa evropskim smjernicama i guidelinesima i evo, konkretno, vezano za inovativnu, personalizovanu terapiju, konkretno za karcinom jajnika, imamo zaista
sve dostupne lekove, a vrlo brzo dobijamo i Lynparzu u prvoj liniji. Za sad je imamo u relapsnom karcinomu jajnika. Znači, praktično ćemo moći da budemo slični kao i sve druge evropske zemlje, odnosno da se naši pacijenti se leče na isti način. Nadam se da ćemo od vas slušati samo lepe vesti i reči. Hvala vam najlepše i hvala vam izdvojeno vreme novog jutra. Bila je doktorka Marijana Milović-Kovačević.